Uživanje je početi radnu nedelju upravo u Muzeju Ponišavlja. Povod su infrastrukturni radovi koji su uveliko počeli u ovoj ustanovi kulture, tačnije u dvorištu ove ustanove kulture. Reč je o jednom velikom projektu Ministarstva kulture. Ovog jutra razgovaramo sa direktorom Muzeja Ponišavlja, Sašom Jovanovićem. Još jednom dobro jutro. Zaista, građevinska sezona se koristi na pravi način. U stvari, letnji meseci jesu vreme kada imate najviše aktivnosti, da kažemo, i u muzeju što se tiče promocija, na neki način izdavanja prostora, to jest ustupanje prostora za neke lepe manifestacije, a ovde su i građevinski radovi. Ja sam napomenula u najavi, reč o jednom većem projektu Ministarstva kulture. Samo da se ispravim, ovaj projekat gradske uprave, a preko Ministarstva kulture radimo druga dva projekta. Tako, ovi građevinski radovi su dugo, da kažem, najavljivani. Ove godine smo krenuli sa radovima. Malo smo kasnije, planirali smo sredinom jula, mi smo krajem jula, početkom avgusta krenuli sa radovima, ali se nadam da ćemo do kraja novembra da završimo sa svim radovima. Vrednost ove investicije u ovoj godini je oko 7.400.000 dinara. Znači, radovi će biti u, kažemo, dve faze. Ovo je prva faza za ovu godinu i to su takozvani grubi radovi. A sledeće godine očekujemo da završimo celokupan projekat i vrednost celokupnog projekta je negde oko 14 miliona. Što se tiče ovog projekta, mi imamo, da kažem, dugogodišnji problem zato što se dve kancelarije nalaze u samom muzeju u kući Malog Riste i taj problem je od osnivanja muzeja i želja da se te dve kancelarije izmeste na drugo mesto. Evo, kad se sve ovo završi, bit će gotove četiri nove kancelarije, bit će nova galerija, nova prodavnica, prostor za biblioteku koji do sada nismo imali, radionica, tako da sve ukupno negde oko 270 i nešto kvadrata je neto površina, oko 320-330 je bruto površina. Nadzor imamo, da kažem, dupli nadzor. Jedan je od strane ljudi iz našeg fonda, drugi od strane Regionalnog zavoda za zaštitu spomenika kulture iz Niša. Centralni objekat je autentičan i ovaj novi treba na neki način i da liči na njega, koliko je to moguće, da kažem, u neko savremeno vreme. Pa ono što sam ja vidio u samom projektu, projekat su radili ljudi iz zavoda, rađen je dugo vremena, bile su dosta konsultacije i on, kažem, ono što sam ja vidio, uklapa se u potpunosti. Vidjet ćemo, u stvari, na kraju i vi i ja, ali se nadam da na muzej bude lepši dvorište i svi ovi objekti. Na ovaj način ćete praktično osloboditi dve prostorije koje će, da kažemo, nakon useljenja u novi objekat biti onako autentične, prave i biti izložbeni prostor, je li tako? Pa, to nam je i bila zamisla da se ove dve prostorije oslobode, da tu bude postavka. I ono što je još, ta sadašnja galerija je sa nekih 20 kvadrata, nova galerija će biti oko 50 kvadrata, 40-50, znači više nego duplo veća, tako da ćemo biti u mogućnosti da organizujemo i neke uslovno veće izložbe što se tiče prostora. Biće i nova prodavnica, biblioteka, mi imamo blizu 10.000 naslova. To je mahom stručna literatura, ljudi mogu da dođu da uzmu, ali se knjige čuvaju na raznim i neadekvatnim mestima. Sada ćemo imati mogućnost da sve to, skoro sve naslove stavimo na jedno mesto, da ljudi kad dođu ulju, pogledaju, uzmu, zaduže knjigu, kad završe vrate, tako da bit će dosta funkcionalnije, nadam se, i za nas, a i za naše goste, posetioce i saradnike. Vi ste napomenuli da ovo sve finansira gradska uprava, izvinite malo čas na da kažemo, permutaciji. Ministarstvo kulture vam je odobrilo, tako, još dva projekta, ako se ne varam, kako ste rekli. O čemu se radi konkretno? Ove godine Muzej Ponišavlje je dobio od strane ministarstva dva projekta, oba su vezana za oblast arheologije i to je završetak dokumentacije, jedan sa istraživanje koje je bilo 2014. parka Kale,
a jedan još iz perioda od pre 30 godina kada je rađena zaobilaznica oko Pirote kada su vršeni radovi, tako da očekujemo da sa tim sredstvima završimo sve te izveštaje i da projekte sprovedemo onako kako smo ih i zamislili, tako da to bi isto trebalo do jeseni da završimo, da podnesemo do kraja godine izveštaje, tako da su to ti projekte od strane ministarstva, ovo je od strane gradske uprave. I ono što je bilo, što ste najavi rekli, da svake godine muzej uzme učešće u Pirotskom kulturnom letu. Tokom augusta su održane dve radionice, jedna je, ja mislim, već treća godina, to je škola pletenja, a nešto što je po prvi put, to je škola konzervacije. Fondacija Radović iz Niša je sa studentima iz celog sveta, bili su 10-12, bila gost u muzeju, sprovela je tu akciju, podržani su od strane opštine, od strane ministarstva. Neki predmeti iz muzeja su i konzervirani i nadam se da je to početak jedne nove saradnje za dalje. I evo na kraju ovog razgovora da se dotaknemo još jedne teme koja je, čini mi se, vrlo značajna za sve, a to je nedostatak kadra, stručnog kadra, zabrana zapošljavanja je na snazi, jel tako, i vi se dovijate za stručne ljude, tu je i stručna praksa, na taj način se negdje, jel tako, popunjavaju rupe, vezane su svima ruke u ovom trenutku i dalje su vezane, evo, posljednjih nekoliko godina. Da li imate problem sa nedostatkom kadra? Pa, ja mislim da nema ustanove u Srbiji koja trenutno nema problem sa ovim. Naravno, i muzej je deo celog sistema i gradske uprave i republičke. Pa evo, muzej ima problem što uopšte tih kadrova nema. Evo, mi pravimo kancelarije, ali vidjet ćemo ko će da sedi u tim kancelarijama. Naime, mi od januara nemamo etnologa. Iako smo etnografski muzej, nemamo od pre nekoliko godina, nemamo istoričara umetnosti. To su dva zanimanja koja su podhitno potrebna. Etnolog nema i u široj okolini, nema ni Niški muzej, i Leskovački, Zaječarski, ono što sam ja preko nacionalne službe, jednostavno nema to kadro u ovom delu Srbije. Ove godine smo rešili to tako što je grad Pirot dozvolio da dvoje mladih ljudi krenu sa stručnom praksom u muzeju. Jedan je arheolog, jedan je istoričar, i to ćemo rešiti negde do sredine sledeće godine. Vidjet ćemo kasnije šta ćemo sa tim. Mi imamo i smo i u programu, svi muzeji su stari u programu digitalizacije. Tu isto imamo jednog zaposlenog na određeno vreme. To je rok 5 godina, već je neki godinu dana prošlo, tako da vidjet ćemo. Ja se nadam da će država za sve da reši, da će i muzej biti deo tog rešenja. Nije toliko problem, jeste problem ta zabrana, ali više problem što tih kadrova sve manje i manje ima, odnosno po ovom trenutku etnologa i nema. Što znači, kada bi bila sutra skinuta zabrana, tako, i kada bi otvorili konkurs, mogu bi da se prijave neko iz Vojvodine, je li tako? Mi nemamo dece koja studiraju praktično istoriju, umetnosti, arhitekturu, arheologiju u stvari. Pa evo, što se tiče etnologa, na teritoriji našeg okruga ima jedan, to su mi rekli iz nacionalne službe, koji je u inostranstvu. Naš je isto u inostranstvu otišao, a ljudi iz Srbije, malo im je teže Vojvodina i Beograd da se vrate, da dođu u Pirot, ne da se vrate. Tako da, ja sam bio spreman da ako neko želi da posebno razgovaram sa ljudima iz lokalne vlasti, tako da će pod znacima navoditi neke posebne uslove, ali jednostavno to kadra nema koji želi da dođe i da radi ovde. Hvala vam na ovim informacijama, naravno mi ćemo i dalje pomno pratiti sve što radi Muzej Ponišavlja. Hvala i vama. Čuli ste, poštovani gledalci, šta je aktuelno u ovom trenutku u Muzeju Ponišavlja i kakav problem imaju kada su zaposleni i kada je nedostatak kadra u pitanju. Boro?